U Pirotu je sve više sportskih klubova, a sve manje dece. Ta deca više vremena provode pred računarima i TV ekranima nego na igralištima, tako da većina klubova muku muči sa mlađim kategorijama. Slična situacija je već desetak godina i u najstarijem sportskom kolektivu u gradu Jedinstvu. Situacija se promenila ovog leta. Najveće zasluge za to pripadaju Ljubanu Krivošiji, našem čoveku, Srbinu iz Nemačke, koji je uz to pirotski zet. Ima licencu UEFA. U Nemačkoj je vodio mnogo niže razrednih klubova i svoje znanje i bogato iskustvo nesebično ponudio ljudima u Jedinstvu. Pomagao je Nikoli Jociću i seniorskoj ekipi, ali i Zoranu Cvetkoviću i Banetu Stankoviću u mlađim kategorijama. Nekad sam počeo, bilo ih je 12, pa onda sa treninga na trening ih je bilo sve više i više. Oni razgovaraju međusobno, sviđalo im se to, tako da su došli i sad na kraju nikad ispod 20, 24 igrača su uvijek na treningu. Imaju neke probleme zbog škole, gde kad imaju posle podne školu, onda ne mogu da dođu na trening, ali kad imaju školu pre podne su manje više svi tu. Naravno da su to prvi koraci za neke, koji dolaze, tek uče, imaju prvi kontakt sa loptom, ali ako ostanu i bude ovakav odziv, vjerojatno će biti više, treba tu malo da se organizuje, da ima ko da vodi brigu o njima, da bi oni bili sve bolji i bolji. Treba sa njima raditi, treba ih motivisati i dati im mogućnosti. Raduje se ovom terenu, veštačkoj travi, to je za njih novo, oduševljeni su sa tim i mogu reći, ali i poslušni su. Momci su super. Deca sve češće dolaze na treninge. Mnogo toga se promenilo. Imamo više treninga, više ozbiljnije radimo i tako to. Kakav je trener? Je li strog? Je li su treninzi teški? Treninzi je onako teški. Trener i treba da bude strog, mislim. Pa upisao se pre dve nedelje. Treninzi nisu loši. Nisu ni teški. Treninzi je super. Na treninzima pa uvek mi je interesantno. Treninzi jesu malo teži, ali dobri su, trener je odličan i tako. Šta je najteže, šta najlepše ovde na treninzima? Pa najlepše je druženje, tu sam sa drugarima, a teških stvari nema jedno neke vežbe ako se nađe toliko. Ljuban Krivošija je čitavog leta radio potpuno volonterski, bez ikakve nadoknade. Bogato iskustvo iz Nemačke daje mu za pravo da deli savete kako da se sve unapredi. Ja nisam došao ovde da šta ja znam uradim, nego hoću stvarno klubu da pomognem. Bez ikakvog, ako mogu da kažem, ugrešenja, čisto iz ljubavi prema fudbalu. Fali nam malo više toga svega oko organizacije, malo ljudi više koji pomažu, koji se trude. Uvek to spada na jednog, dva, tri čoveka i to je puno posla, tako da mora se popravi sve, da treba grad, ako bude ovo neko slušao, da grad malo se potrudi da napravi bolje kabine, jer ovo bi trebalo biti zabranjeno gde se tuširaju, gde se skidaju sve, jer tu treba grad nešto da preduzme i da uradi. Krivošija se već vratio u Minhen, gde je radeći u Siemensu stekao penziju. Tamo ostaje do aprila naredne godine. Ne zna da li će raditi u nekom klubu, jer je, kako kaže, sa 76 godina neozbiljno praviti planove. Jedva čeka april i povratak u Pirot, a onda će opet biti na raspolaganju pre svega deci u Jedinstvu.